Gospodin profesor dr. Milan Popović sahranjen je 2. maja na Novom groblju. To je bio događaj koji je zapamtio Beograd. Profesor Milan Popović je diplomirao na Medicinskom fakultetu, bio je predsjednik Etičkog saveza Srpskog lekarskog društva, jedan od osnivača Instituta za mentalno zdravlje, neuropsihijatar, psihoanalitičar. Napisao 167 naučnih i stručnih radova u zemlji i inostranstvu, bavio se psihoistorijskim studijama o Milevi Marić Einstein, bio učitelj mnogim generacijama psihijatara, psihologa i sociologa u Srbiji. Sahrana je okupila ljude koji su bili stručnjaci, koji su bili poštovaoci njegovog rada. I znate šta? To je bio čovek koji je prvi neuropsihijatriju nekako okrenuo prema pacijentu i njegovo ime se vezuje za dnevne bolnice. Kada čovek ima problem, dođe da se konsultuje. Biće upamćen po visokoj etici, po izuzetno visokim moralnim kriterijumima i to je bio čovek koji je bio, mogu da kažem, možda više cenjen u svetu nego ovde, iako je i ovde dobio sva velika priznanja. Ono čega se ja sećam, to je da sam tamo gde je on živeo odlazila da snimim par reportaža i želim da vas podsjetim na neka pitanja koje su i dan danas aktuelna. A to sam snimila, ja mislim, jedno 5-6 godina, a stvari su kao da je to sada. Verujte. Profesore, drago mi je da me primate ovde u vašem dvorištu. Mi je drago da vas vidimo. Izvolite sedite. Vidite, profesor, ja sam došla kod vas zato što kad god otvorim novine, televiziju, ja osjećam neku vrstu straha, nesigurnosti. Nekako ne budim se više sa nekom radošću i sa nekim pogledima u budućnost, nego bojim se. Je li taj strah normalan? Ja mislim da je on normalan. Mi smo zbunjeni donekle i uplašeni situacijom u kojoj se nalazimo i vremenom u kome živimo u ovoj zemlji. Mi smo u stvari pod hroničnim stresom, pa valjda skoro 2 decenije, sa povremenim, jakim, stresnim doživljavanjem. I to ne može da ostane bez traga. To rađa razne reakcije kod ljudi, ja mislim pre svega apatiju, jer ljudi pokušavaju da svoju pre svega ekonomsku situaciju, a i opštu situaciju promene na bolje. To ne uspevaju. Vraćaju se ne na početak, na prethodno stanje, nego na gore još od toga, tako da to rađa takozvanu naučenu bespomoćnost. Ovo jeste jedna znamenita kuća. Ovde je dolazila Mileva Einstein sa svojim suprugom Alfredom Einsteinom. Kada sam radila razgovor sa profesorom Milanom Popovićem, bila sam isto u ovoj kući i dobro se sećam da sam bila na ovoj česmi koja još uvek radi. A kuća je iz 1903. godine, a profesor Popović se ovde rodio. Kakav luksuz biti tamo odakle si potekao.